Došla sam da živim u blok 21 u naselje 6 Kaplara ili takozvano naselje 6 Kaplara 2006. godine. Pre toga sam rođena i živela na Dedinju do 5. razreda osnovne škole u kući, znači sa dvorištem i tako dalje. Navikla sam znači na prostranstvo, na kuće koje je bilo u dvorištu. Novi Beograd za mene ima tu prednost kad su deca mala, da vi njega možete i da pustite u dvorište i da ste mirni, prosto ga vidite tu i tu nema puno ni kola, nema puno saobraćaja, blizina škole, obdaništa, mislim sve je nekako blizu. 6 meseci sam tražila stan gledajući znači po Novom Beogradu raznorazne blokove i tako dalje. Kad sam ušla u ovaj stan je bio u dosta lošem stanju, ali meni to uopšte nije bilo važno. Znači ja sam izašla na terasu i bila potpuno fascinirana pogledom. Ja nisam 10-15 minuta mogla da uđem uopšte u stan, mene su zvali da uđem unutra, dobro Jelena ćeš ti pogledati stan. Znači ja sam izašla prvo na terasu i potpuno bila oduševljena i posle kad sam pogledala stan videla sam da ima prostranu dnevnu sobu, da su sve spavaće sobe takođe prostrane, da ima puno prostora, znači za život normalan. Primetila sam da je malo kupatilo i to mi se nije dopalo, jako malo kupatilo gde vi imate samo lavabo i kadu, gde mašina za veš ne može da stane, međutim dosta je dugačka kuhinja. Jako sam zadovoljna sa životom ovde, nisam se pokajala, čak i da imam, ja kažem da imam neke ogromne pare, da sad mogu da kupim gde hoću, ja ne znam da li bih otišla negde drugde, zato što mi je ovde mnogo dobro, prosto se osjećam ovde dobro, prijatno. Isto tako mogu da kažem da okolina, znači ovaj ceo blok ima puno zelenila, meni je predivno kad izađem iz grada, ja imam kao šumu da imam, ja svima pričam ja imam šumu, a svi me zafrkavaju gde ti je šuma, mislim, ali ja imam ogromnu šumu ispred, imamo parkove, znači dečije parkove, uredili su za decu, znači tu je škola, tu je obdanište, imamo znači puno prodavnica, imamo čak i knjižaru, Lili, ne znam, sve što nam treba, da ne kažem sad ova blizina Ušća, sad što se prvo Ušće kao tržni centar koji se napravio, znači tu imamo apsolutno sve što nam treba, da ne bi morali do grada ni da odemo, što se tiče snabdevanja, sve imamo ovde. Jako mi se dopada što je blizu Ušće, znači što mogu da odem do reke, mogu da odem do Zemuna peške, puno puta sam i otišla, mogu da odem do grada peške, samo da pređem most. Samo na ovom spratu imam prvu komšinicu, jednu gospođu od 84 godine, predivnu, sa kojom imam terasu tu zajedničku, mi smo tu prosto u komunikaciji svakodnevno i prosto ona meni doda nešto, ja njoj dodam nešto, mislim, znači stvarno kao pre 30-50 godina što su ljudi živeli, nismo uopšte izolovani, sad mi smo ovde i nemamo komunikaciju ni sa kim. Ako pričamo o tom društvenom životu, mogu da kažem da je potpuno isti kao i da živim u centru grada.